Ako odete u Francusku, važno je da se slikate ispred Eiffelovog tornja, ali I da probate puževe. Uz kineski zid treba gricnuti nekog skakavca u soja sosu, a u Irsku je nepristojno otići, a da ne kročite u barem jedan lokalni pub. A kod nas, dovoljno je reći da naša zemlja nije dobra turistička destinacija za one koji su na dijeti. Mi smo osnovali gastronomske ture, Food and Culture Tour in Belgrade, koja je u prevodu kombinacija hrane I kulture. Ana je došla na ideju da pokrene gastronomske ture kod nas. Kako? Zapravo je studirala u Berlinu, studirala je održivi turizam I radila istraživanje zapravo za seniore koji putuju Evropom. Svi oni nekako su tokom istraživanja govorili da bi voljeli kada posete jednu destinaciju u Evropi, da im je najbitnije da vide hranu I kulturu. Koristili smo te elemente kao neki osnov da kreiramo oko toga dalji proizvod. Gosti kada dođu u Srbiju, u principu su upoznati da ovde može dobro da se pojede. Na meniju imamo raznih kombinacija. Imamo meze koje biste probali, na primjer, na svadbi. Imamo rakiju. Mešano meso, naravno, uvek ili nešto sa roštilja. Salate, da li je to šopska, da li je to neka sveža salata. Imamo degustaciju sireva na pijaci. Prebranac imamo zimi. Ajvar uvek, naravno. Ajvar je obavezan. Posećujemo isto pekaru gde probate gulaš. Ja volim da vidim kako reaguju na kajmak uvek. To je nekako pola-pola. Ili se oduševe ili im je pretežak jednostavno, nisu navikli na tako nešto. Ne biste verovali da se oni, na primjer, iznenade nečime što je vama potpuno uzeli ste zdravo za gotovo. Na primjer, jedna od stvari je hleb. U nekim zemljama oni prosto nemaju taj domaći hleb. To ih jako oduševi. Povezujemo istoriju dosta sa hranom I povezujemo različite utjecaje koje smo imali s obzirom da smo bili delovi različitih carstava. Tako da zato smo I prvu stanicu koncipirali tako da bude kafa, domaća kafa koja zapravo vodi poreklo iz Turske, Turskog carstva I knedle koje su zapravo austrijskog porekla. Tako da im već tu, kroz ono što vide na stolu, mi predstavimo dva uticaja koje su bila jako bitne u istoriji I našu poziciju u Evropi između dva carstva na obalama reka. Pričamo im takođe kako izgleda svadba u Srbiji, fenomen šatora. Nekad ih čak I okitimo kao na svadbi I onda im kažemo sad ćemo da isprobamo tradicionalni ples ovde, odnosno kolo. U bojanskoj četvrti pričamo o bojanskom načinu života, na primjer o tome ako vide čoveka koji je pocepan u kafani, da je prosto to normalno zato što je dobio dete. Na jednoj stanici takođe ih učimo da pišu ćirilicom, tako da napišu svoje ime zapravo ćirilicom I to je nešto što zapravo mnogo zapamte I mnogo im znači. Cilj naših tura je da objasnimo kulturu, tradiciju, istoriju Srbije I Beograda kroz hranu. Mi jesmo krenuli sa hranom, ali hrana je uvek neka pozadina za tu interakciju među ljudima I to povezivanje koje se desi na svakoj turi.